Nakon što je isplivao kućni snimak pobednice Zadruge 2, Luna Đogani, na kojem ona zavodljivo igra, nakon čega joj jedan od momaka koji je bio tu dobacio Luna dođi da mi p, oglasila se i ona. Kako je nakon poziva snimak završen, Đoganijeva tvrdi da se ništa nije desilo nakon što se ugasila kamera. U nastavku se ništa nije desilo, započela je priču Luna i objasnila kada i kako je nastao snimak. Imala sam 17 godina, završavali smo treću godinu srednje škole i ja sam u sred bela dana u svom stanu napravila žurku za ceo razred. Igrali smo, odlično smo se provodili, svi smo bili lepo raspoloženi. Puštali smo muziku na TV-u pa mi je drug rekao da mu pustim neku pesmu, a ne da mu p. Nikada ne bih dozvolila da mi neko tako nešto kaže, a pogotovo ne drug. Tu je bio i Aleksa Savić, moj cimer iz Zadruge 2, kao i moj brat Adam Đogani, rekla je Luna. Ovaj snimak su navodno objavili fanovi Kije Kockar da bi napakostili Đoganijevoj. Baš me briga ko je to objavio, neću da pričam o Kiji i njenim fanovima, zaključila je Luna za Informer.